Ok, ja sam Papi, ja nalazimo se u Beatblock studiju i radimo sa Ivom i Can't Waitom na pesmi Zvučni zid koju je producirao moj drugar Drilla. Candy sprema album, spremaš album, spremaš... To je kao mixtape, da. To je gotovo za jedno mjesec dana. To je faza. Pa da. To je ono sve, ono što smo... Da, pa sve uglavnom je snimano u Beatblock studiju, znači kod Jaza. Bitovi raznovrsni od svakih beatmakera, ali ima tvoj neki, nema? Ne, treba da ide za onaj beat. Da, eto. Da, Iva kida kako peva to. Da, ja sam ovdje Padobranac prvi put. Iva je izmorena, pa Iva je pevala i snimala 3 sata 700 kanala, na što će mix majstor da se oduševi. U stvari za chick flick treba da refren isto Iva. Ne, to je gotovo. To ja treba da odrepujem, da, i onda je to gotovo. Dobro. Gotov mixtape. Taj fazon, koliko će, što si... Ne, tu će biti 25 pesama fazom. Da, bit će prvo ono kao Lost Tapes, ono nešto iz 2006. pa nadalje. Nešto ono ko je propustio, što i nekad ono nije izašlo ništa, tipa sa Rastom neke pesme, ono ne bi. I bit će nekih kao novih, ono 2012, 2011. Pa dobro, ovo će biti sveže od toga. Da, pa sveže, brate, moj tekst je iz 2010. ono. Pa dobro, ono mislim sveže snimak, ono, to je cool. Najavi ko je od beatmakera tu, šta kako, brate. De mogu da se setim, pa ajde, čekaj, ovako Drilla je ovdje na Zvučnom zidu, na chick flicku je Baćko, BKO, on je na još jednom bitu, imamo Timbetana do mene, Cimer, to je Veljko Vortić, evo te, on ne znam kako mu je ime, ono. Polako, brate, da, pa mislim da ni nema, mislim da i dalje Veljko Vortić, pozdrav za njega. Freeman mi ni jedan bit nije radio, malo. Frimo, izdao si, brate. Frimo, izdao si me, brate. Ne, možda uradi nešto. Možda se razočaraš što snimaš kod mene, brate. Pa to. Što ne snimam više u Full Line studiju. Evo da, pozdrav i za Full Line studiju i tamo snimajte ako ste iz Mitrovice. Ako ste iz BGO ovdje. Kod Jaza. Da vam uzmem novac. Ništa, to je to. Pozdrav iz Beatblock studija.